Ja sam Sebastian. Imam 12 godina. Idem u školu Sveti Sava. Maštam kad porastem da završu školu da budu policajac. Daj, brate. Daj, ajde. Ajde, pobedio sam. Nisi. Pobedio sam. I šta sad? Hvala. Ajde, još jednom. Ko će pokriviti? On je Edin Pučoli, on je Ferdi Pučoli, on ima 14, on ima 6. Ja ustajem ujutru, idem, prvo umijem se, perem zube, obučem se, uzem torbu i u školu idem. Subotom, nedeljom, tako izlazim u parking. Dobijemo socijal deći i tako. A šta radite na parkingu? Parkiramo kola i tražimo neki dinar. Ako da, da, ako ne. Ima neki što te psuje. To. Bez obraza. Jel možete da zaradite nešto? Pa, možemo. Pa. Zavisi kako je. Ako je ladno, teško. Istraživanje koje je uradio Odsek za psihologiju i filozofiju fakulteta u Novom Sadu u saradnji sa ekonomsko-humanitarnom organizacijom u stvari bavilo se decom ulice, njihovim problemima i problemima porodice iz kojih oni potiču. Istraživanje je relativno novo, znači rađeno je u oktobru ove godine i ono što je nama bilo najinteresantnije jeste broj dece koja rade na ulici i šta je to što oni rade. Ono što smo dobili jeste da gotovo sva deca koje smo ispitivali, njih 81 dete, rade na ulici i najčešće je to prikupljanje sekundarnih sirovina i popularno parkiranje, odnosno pronalaženje slobodnog parking mesta i pomoć pri parkiranju. Ono što je takođe jako važno istaći jeste da više od polovine ove dece radi svaki dan, što naravno onemogućava njihov normalan dečiji razvoj, odlazak u školu i tako dalje i samim tim procent te dece koje redovno pohađaju školu je izuzetno nizak.
S druge strane, iako ta deca rade svaki dan, pare koje oni zarade i koje donesu u porodicu su gotovo nikakve, znači u proseku je to manje od 7 evra dnevno, a praktično njih 90% zaradi manje od 1000 dinara, odnosno 10 evra dnevno, što znači da na nekom mesečnom nivou, čak i ako rade svaki dan, to je onako minimum koji je potreban za neko normalno preživljavanje. Yeah.